IFA 2019 sajam za benchmark tim počinje upravo nastupom kompanije Acer. Malo pre završena konferencija ove kompanije na kojoj je Acer predstavio sve svoje novitete za IFA 2019. A nemamo zaboraviti, pre samo nekoliko meseci u Njujorku ova kompanija predstavila je brdo novih uređaja. Nije lako za svega par meseci doneti ponovo nešto novo, ali Acer je dovoljno velika kompanija da to može i da ostvari. Ono što bi odmah naglasio jeste taj, da kažemo, preporod kompanije Acer u prethodnih godinu, dve, tri dana. Nakon izvesnog perioda stagnacije, Acer je ponovo zablistao na tržištu brojnim dobrim modelima koje ste mogli videti u nekim recenzijama, kako na našem sajtu, tako i na YouTube kanalu. Neki su pobrali bogami lovorike, naročito kada su u pitanju tanki uređaji, a ono što je posebno impresivno jeste da je recimo Predator Triton najbolji gaming računar ikada na benchmarku. I ovog puta imali smo prilike vidimo mnoštvo noviteta kompanije Acer. Naravno, sve je počelo Chromebookovima, o kojima nećemo govoriti jer jednostavno ta kategorija nije zastupljena kod nas, ali porodica Swift uređaja nadograđena je Swift 5 novim tankim laptopom, jako mali gabarita i težine manje od kilograma, po čemu je i najlakši laptop koji možete pronaći na tržištu. Swift 5 je praktično kompletirao celu familiju ovih laptopova, Swift 1, Swift 3, 7 i sada i 5. Nakon takih laptopova prešlo se na Concept D. To je jedan potpuno novi koncept kompanije Acer koji je nedavno predstavljen, baš u Njujorku, i namenjen je korisnicima kojima laptop treba za ozbiljan rad, tačnije content kreatorima. I možda sam ja to emotivno doživeo iz razloga što mi često bijemo tu bitku, pogotovo kada odemo ovako na sajmove, kako montirati na dovoljno jakom laptop računaru koji će nam omogućiti mnogo toga, a da pri tome i baterija potraje onako baš nekoliko sati kada nismo u mogućnosti da budemo blizu napajanja. I upravo u tom smislu Acer je napravio iskorak sa nekoliko novih modela namenjenih ljudima koji su u pokretu, koji imaju potrebe da se bave naprednijim zadacima, naročito recimo kada je u pitanju upravo obrada videa. Mi smo do sada uglavnom na ovakvoj sajmove nosili neki gaming laptopove kod kojih je baterija crkavala posle sat i po dva, znači morali smo budemo blizu napajanja. E, ovde je malo drugačija stvar, obećava se čak i nekih desetak sati rada na bateriji, što je zaista fascinantno. Zadovoljeni su svi standardi po pitanju prikaza boja, da li od kompanije Adobe ili od Pantona, a ono što će posebno oni kojima intenzivna grafika bitna u profesionalne svrhe pozdraviti, to je da ovakvi računari stižu sa Nvidia Quadro grafičkim procesorima koji zaista omogućavaju puno kada je profesionalni rad u pitanju. Acer je predstavio nekoliko ovakvih računara, od kojih izdvajamo modele serije 7, Concept D serije 7, odnosno 9. U pitanju su zaista jako moćni laptop računari koji će vam omogućiti da u letu montirate recimo video za svega par časova, a da ne brinete da li će vas baterije zaveriti. Još jedan vrlo interesantan uređaj je prikazan, u pitanju je projektor koji je u stvari jedan polivalentni uređaj, ne znam kako da objasnim, ali projektor koji je veličine malo većeg Bluetooth zvučnika. I u pitanju je projektor koji bežičnom mrežom komunicira s mobilnim telefonom, možete ga poneti, u njemu su ugrađeni zvučnici, možete otići na odmor ili jednostavno se naći s prijateljima, poneti taj projektor zvučnik u jednom, preko mobilnog telefona pustiti film i omogućiti zabavu za celo društvo. Vrlo interesantan koncept, novo nešto, i radujemo se što će to uskoro stići na naše testiranje. Verujemo da će biti puno zainteresovanih da tako nešto probaju. I naravno, na kraju, gaming. Acer je uvek bio posvećen gamingu, naročito nekoliko zadnjih sezona. Ovde pored mene su Nitro 50 desktop gaming računari, a ovog puta imali smo prilike da vidimo i novog člana Predator serije. U pitanju je model Triton 300, jedan vrlo interesantan laptop, i nadamo se da će se uskoro pronaći na našem testu. Mislimo će vam biti vrlo zanimljiv. I kad smo već kod gaminga, pomenut ćemo jedan vrlo interesantan projekat kompanije Acer. Vidjet ćemo da li će dati odgovarajuće rezultate. U pitanju je jedan kompleksan i sveobuhvatan projekat pravljenja društvene mreže specijalno za gamere. Nije danas iznešeno mnogo detalja, ali je ono što smo mogli videti u pitanju
vrlo ambiciozan projekat. Ne kažem da će biti lako, ali ACER-u želimo svu sreću na tom putu. I danas su posetioci konferencije mogli da se prijave za zatvorenu betu, zatvoreno beta testiranje koje će trajati do januara naredne godine. U januaru 2020. to će prerasti u otvorenu betu, dostupno svima, kako bi se izgradila jedna kvalitetna društvena mreža i, kako kažu u ACER-u, to će biti sve ono što vam je potrebno da biste bili u toku sa dešavanjima kada je e-sport u pitanju, ali o tom potom, kada se to bude privelo kraju, vidjet ćemo kako to na delu zaista i funkcioniše. I to bi bilo sve za naše prvo javljanje iz Berlina. Ja sam evo stigao juče upravo zbog ove konferencije. Ostatak ekipe stiže sutra, 5. septembra, od 6. počinje IFA, međutim već od sutra počinje Ludnica sa prezentacijama, pres konferencijama, ali mi smo zato i tu da bi vam preneli sve ono što se dešava u Berlinu na pravi i adekvatan način. Pratite Benchmark narednih dana i ne samo narednih dana, pratite nas uvek, ali narednih dana ćemo vam doneti mnoštvo vrlo interesantnih priloga da bi vi bili u toku sa svim onim što dešava kada su informacione tehnologije, mobilna tehnologija ili multimedija u pitanju. Iz Berlina za Benchmark, Petar Gredelj.